Subotom sa Sašom. Subotom sa Sašom, emisija kao iz starih dobrih vremena. Sada da vidimo da li je tu naš slušalac iz Kekende. Gospodine Adamov, da li se čujemo? Da, čujemo se, lepo vas je čuti. Dobar dan slušalcima i gostima i hvala tebi na pozivu. Ja moram samo da kažem, univerzum pomaže, Nenade. Realizacija do sada, kako smo i planirali, sva uključenja, ekipa kao švajcarski sat, sve u ritmu i sloganu da nam živi rad, ali moramo reći da je Vlada Divljan ima onu pesmu, kaže, ona radi u rudniku i život mu nije lak. Pošto si ti, Nenade, psiholog i naš verni slušalac, volao bih da kažeš šta Radio Novi Sad znači u tvom sećanju kao čovek. Radio Novi Sad za mene ima jako važno mesto. Moje prvo pojavljivanje na radiju 1978. kao učenika i člana literarne sekcije moje osnovne škole Vuk Karadžić. Ono što je interesantno da je tada na tom snimku sa mnom zabeležena i vaša današnja koleginica Mirjana Damjanović-Vučković, inače moja školska drugarica. Svet je zaista mali. Da. Emisije koje su se slušale, Nenade, u to vreme? To vreme sam, kako da kažem, meni je Radio Novi Sad prosto bilo nešto što me je pratilo tokom čitavog života. Slušao sam emisije Subotom sa vama, Omladinski slap. Mi idemo na tragu te emisije Subotom sa vama, a ovo je emisija Subotom sa Sašom. Koliko je formirao neki tvoj muzički ukus? Ima lepu atmosferu, divno je. Bilja Krstić nam je zapravo danas otvorila taj jedan nostalgični niz, pa je onda Đorđe Čavić i na kraju Nada Topčagić, pošto je to bila jedna zemlja i jedno vreme gde se znao i red na radiostanicama, jedna programska šema, koji čini mi se da Radio Novi Sad neguje. Neka muzičke emocije kada je u pitanju Radio Novi Sad. Šta si čuo prvi put? Muzičke emocije, pa između ostalog čuo sam, naravno, slušao sam i Bilju Krstić upravo i njeno učešće u grupi Suncokret, recimo. Bravo, to nismo stigli da pomenemo, bila je neka sugestija tvoja, dobro. Da, iz tog vremena, recimo, moje osnovne škole, a kasnije jedno lepo sećanje koje me opet veže za Radio Novi Sad. Dobro. Januar 1981. nedelja jutro, emisija muzička Vitomira Simurdića, gde on predstavlja novitete na domaćoj i stranoj muzičkoj sceni i ja prvi put tada čujem za ime i glas Dragane Šarić, Baby Doll. I to mene ostavi bez taka. Bravo. I za mene više ništa tada u životu nije bilo isto. Kaži mi, molim te, samo da ne zaboravimo, da ne skrenemo s teme, pošto si psiholog. 1. maj za porodicu, šta znači, kakvo je kolektivno sećanje? Šta, kad kažemo, možeš iz tvog ugla, 1. maj, šta je za tebe asocijacija? Ja pretpostavljam, ja mogu da govorim iz svog ugla, za mene znači prosto jedno lepo sećanje na druženje sa porodicom i prijateljima u prirodi, na suncu, uzbuđenje, radosti, osjećanje slobode kad se vozite na vrtešci, odnosno ringišpilu, sve one đakonije, recimo liciderska srca, crvene ušećerene jabuke, orasnice i tako, razne sitnice koje, kao što znamo, život znače. I kada, kažem, se naše druženje, recimo u prirodi, završi, onda dođete kući, opet sa porodicom i prijateljima, i na stolu vas čeka, recimo, sarmice od zelja sa kiselim mlekom, pita zeljanica, neko pečenje, kolači i sve one sitnice koje se poneli sa prvomajskog uranka. Divno. Nenade, ja znam
da je sada veliki problem kada bi ti ispunjavao muzičke želje Radio Novi Sad, da li da idemo na šalvare, ali već najavljamo Nedu ukraden za jednu od narednih emisija. Moja je želja, pošto prizivam i pozivam univerzum, da prizovem Draganu Šarić i da prizovem neka lepa putovanja. I Nenade, moja je želja, a uskoro će da uđe u studio tvoja omiljena Plavuša. Moja želja je da prizovemo Draganu Šarić Baby Doll, koju svi volimo. Ide Bugarska. Je li dobar izbor za kraj našeg razgovora? Savršen. To su moje sećanja na mladost i volim ceo taj album. Naravno, volim i ovo što si predložio, šalvare, Neda ukraden. Sad smo u Bugarskoj. Idemo u Bugarsku. Nenade, hvala puno. Dinamika je neverovatna. Znaš kad radi blizanac podznak, onda mora da gori. Bugarska za kraj. I hvala puno. Hvala Nenade puno. Hvala vama. Budite dobro.